Veliki simfonijski muzički spektakl rock opera od 2008. godine oduševljava ne samo celu Srbiju, već i čitav region, odnosno bivšu Jugoslaviju, a niže uspehe i u inostranstvu. Ansambl hora i orkestra Srpskog narodnog pozorišta u saradnji sa novosadskim Big Bandom zakazuje novo druženje za 13. jun u Novom Sadu, a potom kreće letnja turneja. Takođe isti vokalno-instrumentalni ansambl je kreirao i projekat disco opera, a solista u oba sastave popularna Bojana Stamenu, koja nam se javlja ovoga jutra direktno iz Subotice. Već smo navikli na ovo tvoje i moje ćaskanje, ti u svom subotičkom domu, ja ovde u našem beogradskom studiju, i ni malo ti ne nedostaje glavni grad. Nedostaje mi glavni grad, naravno. Po ovim vrućinama ovih dana moram vam priznati da ne bih da sam u vašoj koži. Ja sam ovih dana bila i imala sam tu sreću i privilegiju da odem malo i do mora. Lepo je, moram da vam priznam. Ali moramo da se vraćamo gde god putujemo, zato što imamo dosta koncerata, Bogu hvala. Radi se, bit će ovo jedna lepa letnja sezona. I šta da vam kažem, posle takvih putovanja i svega toga, svuda pođi, svojoj kući dođi. Da. I hajde odmah da se osvrnemo. Evo, sledeći koncert je 13. juna, dakle to je sledeći četvrtak. Ops, ovaj četvrtak prvi, pade telefon. Nije se Bojana još probudila. Nije se Bojana probudila, izvinjavam se svima. Bojana se probudila, nego smo noći imali neku žurku, pa sam ja malo duže ostala, jer Bože muziče. Ma, nema problema, hvala što si ovako poranila sa nama. Dakle, u četvrtak, to je u stvari, ja kažem sledeći četvrtak, pa to je za dva dana, na sceni Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu. 28. će biti u Mariboru. Ti si od samog početka nastanka disco opere, dok si se u rock operu priključila nešto kasnije od samog formiranja. Rock opera je projekat GDA, gde nastupa i moja koleginica Jana Šuštršić, i ona je, ja sam nekako više u tom disco maniru, ali mi se smenjujemo u rock operi u zavisnosti od toga koliko je velik koncert. Ovo će sada biti jedan rođendanski koncert u četvrtak u Novom Sadu, i tu će biti većina solista svih projekata. I zaista će biti jako zanimljivo i lepo. Novi Sad, moram da ovom prilikom pohvalim što se tiče koncerata i njih kao publike do sada. Moram da priznam da su na prvom mestu, jer oni zaista vole, neguju kulturu koncerata i dolaze, posećuju naše. Mi smo imali u tri dana rasprodate 4 rock opere za Novu godinu, što je potpuno fascinantno. Tako da, da, u rock operi sam, hajde da kažem, relativno skoro, mada sam bila deo prve postave, ali pošto smo malo gledali šta je neki moj, kako bih rekla, senzibilitet je taj disco i taj funk i sve to, tako da ja sam, mogu slobodno da kažem, solista novosadskog big benda, i onda kada treba, učestvovala sam sa njima i na Novosadskom jazz festivalu, kada treba mi razne projekte radimo, jer svestrani smo muzičari svi, i onda, kako bih vam rekla, možemo sve što zamislimo. Da, i evo ja sada čitam taj spisak, to je i pesme, odnosno hitovi Rolling Stonesa, AC/DC-a, Doorsa, Queen, Deep Purple, dakle čini se čitav rock'n'roll, sve legende rock'n'rolla stanu u taj jedan koncert. Tako je, sve legende rock'n'rolla i, da kažem, i muške, pošto rock'n'roll jeste dosta, da kažemo, muški sport, ali ima tu i žena, ima tu i muzike iz filmova, ima tu i Tina Turner. Što se disco opere tiče, tu ima, da vam kažem, i od Randy Crawford, Donne Summer, sve ono što jeste disco era. Jana i ja čak pevamo i neke, kako to kažu nama, muške pesme. Ima tu i Princa u rock operi, ima tu, naravno, bez Queena, bez Deep Purple, bez Led Zeppelina, bez Stonesa rock opera ne može da prođe. Tako da, moram da vam kažem da se mi jako lepo zabavljamo i da je jako lepa energija na koncertu, zato što mi mnogo volimo taj projekat, i moram da naglasim da je rock opera novosadskog big benda i orkestra Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu jedini i originalni projekat tog tipa. Sve ovo drugo što nam se pojavilo je, hvala Bogu, se izrodilo iz te ideje, i drago mi je da smo pokrenuli lavinu projekata tog tipa, jer se ispostavilo da publici fali živ koncert, jer većinu tih izvođača i umetnika, većina njih
i nije sa nama, a ljudi su željni da čuju tu muziku uživo. Koliko god vi čujete CD na radio ili negde, ovo je tako jedan poseban doživljaj. Mnogo je ljudi na sceni, zaista adrenalin i publici i nama radi. I šta da vam kažem, za svaku preporuku nije što ga mi radimo, ali evo sad smo imali u Kraljevu rock operu. Ako vam kažem da sam na kraju koncerta plakala kao kiša. Zašto? Zbog te razmene, zbog emocija? Da, svi su pevali kao jedan. Znate kako je predivno kada vidite publiku ispred vas koja je željna, a još divnije je što ispred vas vidite klince od 13, 15, 18, 20 godina koji znaju tekstove, koji vole tu muziku. To je tako predivna slika. Ja sam bila preplavljena emocijama i ovi kolege su me pitale, pa Ružo Boku, šta ti je rekao? Prosto rekao, ljudi, vi ne svatate, ja baš volim da posmatram publiku, da gledam sve njih. I toliko je to bilo lepo da smo svi zajedno pevali taj bisi i poslednju numeru i nisu hteli maltene da nas puste da idemo. To je stvarno jedan prelep osjećaj i mi se osetimo kao rock zvezde, samim tim rock opera, rock zvezde. Šta da vam kažem, mi uživamo u tome i pozivamo eto publiku da 13. juna, odnosno preko sutra, dođu u Srpsko narodno pozorište. Ne znam da li još uvek ima karata, neću da vas slažem. 28. juna smo na Land festivalu u Mariboru. Prošle godine smo bili sa rock operom, ove godine ćemo biti sa disco operom. Imaćemo i Kikindu, Varaždin u avgustu i u septembru. Ima tu još koncerata između, bit će tu i Crne Gore. Fascinantno je zaista gde god da odemo, tako dobro publika reaguje i opet kažem, divno mi je što vidim da ljudi, ipak se muzika sluša, koliko god se svi nešto žalimo kako nam je trenutno stanje na svetskoj sceni, ovako nešto što je, kako bih rekla, nije možda naš džir, jer mi smo navikli na muziku koja se peva, koja se svira, koja je živa. Ima i dalje se muzika sluša i peva i svira i moram priznati da sam jako srećna zbog toga. Nas ovi projekti stvarno ispunjavaju kao muzičare. Šta da vam kažem? Biće prilike, doći ćete pa ćete vidjeti. Nadamo se da hoćemo. Sad si nam napravila zazubice i kako drugačije da završimo i ovaj razgovor i današnje druženje sa našim gledalcima nego upravo na ovaj način kako je Bojana najavila i evo malo emocije koju oni prenose svojoj publici. Bojana, hvala mnogo što si ovoga jutra govorila. Hvala vam.